малкост. Да. Okružne, privredne, ugovorne komore. Pirotskih mladih ljudi koji žele da se prekvalifikuju, da se edukuju u ovom društvu i svojih porodica. Drago mi je, još jednom kažem, što mogu da vas polagali veoma uspešno, te vam čestitam unapred na položenim, položenoj, kako kažem. Milica Cvetković. Aplauz, mi smo dobro. Jurđina Mucić. Letica Matić.